Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana, nalazim se na Floridi. Hello everyone, I just want to let you know that this channel has English subtitle. Either you can look up in the left corner or somewhere at the bottom you're gonna see a CC button. Once you translate to English, you're gonna have, once you see the English option, you're gonna see the option for any other language throughout the whole world, pretty much, that you can click and you can follow my channel on any single language most likely known in the world. So welcome to channel Know Thyself 369. Ako vam se sve ovo dopada, stavite like, preporučite nekome. Kanal do sada ima zaista mnogo materijala, ima mnogo različitog materijala, manje više se sve, kako bi rekla, odnosi na jedno, a to je rad na sebi, spoznaja zaista sebe ko mi jesmo. To je jedan jako dugačak put, nekad je on lagan, nekad je on teži. I opet kažem, jednom kada spoznamo sebe, živimo sasvim drugačiji život. Znači, što više spoznamo sebe, ne možemo nikad konačno, zato što ne stavljamo sebe u sve moguće scenarije i sva moguća iskustva da bi do tančina, ali onoliko koliko treba da spoznamo i koliko smo došli da spoznamo. Kažem, što više spoznajemo, to jednostavno živite jedan bolji život, jedan kvalitetniji život, jer sve ono što dođe izvan, vi jednostavno imate onda drugu percepciju i odnos prema ljudima, odnos prema poslu, odnos prema društvu, između ostalog. I ovo što ćemo danas pričati malo, ja sam to neke teme htela, pa jednu hoću, drugu neću, ali na kraju mislim da sam izabrala dobru temu. Tako da eto, stavite like, podržite kanal, to dosta znači, pomaže radu kanala, slušajte na svim jezicima i još nešto sam htjela da kažem, uvijek nešto zaboravim, morat ću da napišem jedan tekst za sve ovo, očigledno i ono, da ga iščitam odmah u startu. Inače ovako, dok ja se prisjetim šta još treba da kažem od ovih osnovnih, bazičnih stvari, ne može se na to nikako računati. Današnja tema, kažem, ja sam ovdje nešto mnogo ispisala, uradila sam reklamu za radionicu protiv zaustavljanje cigareta, ko je zainteresovan, bit će još samo objavljen datum. Rekli smo da je jesen jako dobro doba za otpuštanje tih nekih stvari, loših navika između ostalog. I sad sam razmišljala koju bi temu mogla, imam jako puno tema, ali u trenutku najvjerojatnije moram da se osjetim da pričam određenu temu. Znači, neke teme su jako dobre, kažem, ima jako puno, vratila sam se malo u prethodnom videu na karmu, pa smo sad opet došli, ne znam, ne sjećam se više ništa je bilo pre toga, astrologiju smo malo pomenuli, Uran u biku. Ali da krenemo, današnja tema će biti programi crtica Matrix. U neko novije doba, najvjerojatnije posle onog filma kad se on pojavio, Matrix, mi to svi zovemo sad Matrix, u zadnje vreme čujete tu čuvenu reč reset, što je najnormalnije. Nešto s vremena na vreme treba uraditi obnavljanje, u stvari reset ne znači ništa drugo nego obnavljanje nečega, čega god da jeste. Promenite garderobu, promenite šminku, promenite mesto stanovanja, znači to su sve se vodi pod reset nečega, odnosno promena od blaže do naravno jače i krupnije promene. Da krenemo prvo malo o programima. Nažalost, moram da kažem da je sve program. Koliko sam ja upućena za svo ovo vreme kroz svoj rad sa ljudima, opet na svim mogućim nivoima i sve ovo što se dešava između ostalog, naša DNK lestvica, ona je isto program. Rekli smo znači da je sve program, uglavnom, za što god se uhvatite je program, zato što ima određenu frekvenciju, o tome smo jako puno pričali smo vibracija, frekvencija, da sve vibrira na određenoj frekvenciji, samim tim je sklop jedan u pitanju i automatski to čini program. Rekli smo isto tako, to mi je najlakše da objasnim, eto, pored te DNK lestvice,
da sve biljke, recimo ruža ili orhideja, cveta u isto vreme širom sveta, zato što je sve negde kodirano nekim programom. Znači da zaključimo da sama planeta Zemlja ima neki svoj program, odnosno, znači, to je na jednom ogromnom velikom nivou. Znači, sama planeta Zemlja ima program, ima kod, sama priroda kako je nastala, sve je kodirano i sve ovo što se dešava na planeti Zemlji manje više. Zajedno sa nama koji imamo svoj poseban program, možete to da nazovete Matrix, to je neko nova reč, novi pojam za istu stvar. I ako uzmemo tako da pogledamo, neki programi su dobri jer nam oni pomažu, kako bih rekla, da se oslobodimo. Oni nam daju neke uvide, a ovi ostali programi nisu dobri. Oni nas drže nekako zatvorene, kao u onoj, kako bih rekla, u lup, drže nas zatvorene da non stop kružimo i da ne možemo nikako da izađemo iz tog programa. Za taj, ako ćemo iz dualnog sveta i dalje da nazivamo dobar loš, iz tog lošeg programa on se uglavnom poredi sa planetom Saturn, zato što on je došla, planeta Saturn je zadužena za naš taj program. Uglavnom, to smo dosta pričali, isto to možete pogledati sa astrološke strane, a sa ove druge strane mi taj program jednostavno imamo u svojoj akaši, imamo ga u svoj DNK, imamo ga svuda, znači imamo ga u energetskom zapisu na prvom mestu kada dolazimo na planetu Zemlju. I zato neko postane recimo Novak Đoković, neko postane Tesla, neko postane nešto drugo, zato što je već to sve kodirano u tom programu. Sada, ovde pričamo o programima, znači to su recimo dobri, zašto da ne, a ovde sada pričamo o programima koji nisu dobri za nas. I ti programi koji nisu dobri nazvali smo karma, odnosno da imamo jedan određeni zadatak. Znači današnja tema Matrix ili program će biti uglavnom fokus na loše programe, odnosno ono čega treba da se oslobodimo između ostaloga. I onda ćemo to da usitnimo sada. Imamo taj generalni program iz višeg nivoa svesti, iz karmičkog koncepta, imamo taj niži, znači imamo svoju DNK lestvicu, imamo emocije, sve to negde isprogramirano, znate da je neko više emotivan, neko je manje. Sad zašto je neko više, neko manje, znači sve dolazi iz tog jednog istog programa. To je rekli bismo, na višem nivou. Sad ako spuštamo na ovaj niži nivo, onda idu, ako može tako da se uporedi, da se razume, onda idu ti sitniji, manji programi. Šta bi bili manji? Mislim, nisu uopšte manji, isto su krupni i bitni, isto su problematični, ali nazvala sam ih manji zato što su očigledni i sa njima možda može, ako ne lakše da se radi, mogu lakše da se prepoznaju. Sitniji programi bi bili ono što vas kreira kada vi dođete, znači podignuto je iz višeg, pa se spušta ovde kada ste se vi rodili. Bili bi niži programi, znači ovi u materiji, da nazovemo tako, znači država u kojoj ste odrasli. Ako ste recimo odrasli u nekoj zemlji gde žena ne sme da vozi, gde žena nema prava, znači to je taj program između ostalog. Ili ste odrasli u nekoj drugoj zemlji koja vas kreira, znači to su programi zemlje, na prvom mjestu zemlje u kojoj ste došli, u kojoj ste rođeni. Onda idu programi vaših najbližih, vaših roditelja, staratelja, kako god. Njihov udeo je isto jako veliki, zajedno sa ovim sistemom, ja to zovem sistem socijale, znači ono gde ste rođeni, socijalno okruženje, pa onda idu vaši roditelji, onda dolaze u nizu svi mogući ostali koji vas kreiraju. I tako da oni isto ostavljaju određen otisak, znači stavljaju jedan određeni program na vas. To je ono čuveno, smeš da radiš to, ne smeš da radiš ovo, jednostavno totalno odgajanje, kažem, prvo iz tog porodičnog okruga, onda recimo iz komšijskog pa dalje, kad krenete u školu, škola je ogroman program isto u pitanju, i tako dalje, i tako dalje. Onda idu te socijalne norme, onda idu zakoniti programi sa onda
negde su programi, negde se onda kada treba da se pojačaju pretvaraju u zakone, da na crveno svetlo morate da stanete, da se mi moramo da stanemo i tako dalje. Znači onda dobije formu malo jaču i to se zovu programi. Sad da kažem, ima tu jako velika podela, možemo sve i dalje da ih nazovemo neke vrste Matrix, jer to je naša stvarnost. Ti programi su naša stvarnost. Mi te programe ovog trenutka živimo. Ja živim svoj isto neki program ovog trenutka. Dokle se to naše neko više biće u jednom trenutku ne probudi, dok jednostavno religija, između ostalog, to sam zaboravila da kažem, je isto jedan program, jer sve što vas uči tako bitne komponente, država, roditelji, religija, to mi je najlakše te tri da izdvojim, su ono što vas kreira. Znači, stavlja vam norme, moralne, stavlja vam etiku, uči vas nešto. Školski sistem je ogroman program. Kad odete u školu, oni vas uče neku istoriju, uče vas matematiku, svašta nešto i to su sve između ostalog programi. Jedan deo naravno jeste priroda, jedan deo su prirodni zakoni i prirodni zakon isto je iz nekog tamo daljeg više koncepta, isto je neki program. Znači, zašto drvo cveta, ono ima svoju tu totalnu fazu, ne znam kako raste iz klice, pa dođe do drveta, pa onda cveta, pa ima plod i tako dalje. Znači, i to dolazi iz programa. Ali, kažem, to su prirodni, nekako možemo da kažemo neutralni, u smislu logično, to ništa ne narušava koncept. Ovde smo rekli da ćemo pričati o lošim programima. Znači, to drvo koje je došlo kodirano da ta klica proklije u određeno vreme, da krene stabiljka, da bude drvo i da na kraju ima svoj plod. Znači, to su ok, normalni, prirodni zakoni, ali isto i dalje programi. Ovo što se mi fokusiramo danas su negativni, znači nešto što je na vas, kako bi rekla, stavilo jedan određeni program. I zašto sam ovo odlučila, Matrix ili program, povezala sam još s jednom temom koju ću posebno da odvojim da ne bi suviše ovde pomešala. Najverovatnije s algoritmom, zato što nekako umesto mi da se razvijamo paralelno, da se razvijamo duhovno, da se razvijamo svesno, mi se razvijamo samo po programu i po Matrixu. Današnji čovek u današnje vreme se faktički, ako mogu tako da kažem, uopšte ne razvija. On je postao rob tog programa. Znači, kažem, neki su normalni, program isto jeste da ste vi u maminom stomaku, opet rekli smo da su to prirodni više procesi i programi, isto kodirani negde od neke više sile, od kreatora, od izvora i da onda posle 9 meseci uglavnom se vi rađate i tako dalje, u jednom trenutku na kraju života umirete. To je isto program, da morate da se rodite i da morate da umrete. Dalje odatle nema. I kažem, to su sve prirodni, normalni. Problem nastane onda kada dobijete neki program, recimo, koji uopšte ne treba nekako da je vaš, koji uopšte ne ide sa vama, i koji vi prihvatite i koji vi krenete da živite. Znači, o tim programima pričamo i onda u jednom trenutku, kada se vaše biće probudi, vi biste trebali tog programa, prvo on krene da vam smeta i onda tog programa treba jednostavno da se oslobodite, između ostalog. Pošto se ti programi, to programiranje nas, možda da se kaže neko vaspitanje, opet može da bude plus minus, da nas neko lepo vaspita, ili obrnuto, da one stvari koje su obrnute nam budu predstavljene kao da su sasvim ok. To danas vidimo, današnje doba je ekstremno izraženo, da ono što nikako ne bi trebalo da je ok, danas se program radi da je to super, da tako to treba. Znači, to je isto automatski program. I generacije mlade koje danas žive, rađaju se i žive, one se razvijaju po tim programom. No, nešto što ne bi trebalo zaista da je okej, njima je predstavljeno da je okej, znači na njih se odmah nekako aplicira taj program. Sada, ono što moj kanal najviše insistira, ako vam se ovo sve dopada, stavite like, podelite kanal, pomaže radu kanala. Ono čime se moj kanal najviše bavi jeste svest. Rekli smo u 1000 navrata da je
svest i samosvest na prvom mjestu, prvo vaša svest o vama, da ste vi ljudsko biće, da ste vi živo biće, da je majka zemlja, planeta naša živo biće i sve ostalo. I uopšte konekcija da drugi ljudi isto imaju osjećanja između ostalog, da nije samo epicentar self i selfishness, da smo sebični, da nismo samo mi ovde, nego da postoji i, kako bi rekla, preko puta, znači kada odradimo odnos unutar sebe, odrađujemo ga i van sebe ka drugom ljudskom biću. Onda to pomaže, izgubila sam nit, izgubila sam misao. Znači kada krenemo da se budimo i kada krenemo da se konektujemo, onda taj program krene da nam smeta. Onda sve ono što ne treba, znači zamislite da ste jedno drvo. Zamislite bukvalno da ste drvo i da je vremenom svako nekako na vas kačio nešto i kačio i u periodu vašeg odrastanja, pa kasnije u periodu školovanja, u periodu porodice, šta god, i da je svako kačio po nešto na to drvo. I zamislite u jednom trenutku da to drvo krene da se budi, tako reći, odnosno vi krenete da se budite i odjednom vidite da nešto jeste na vama, odnosno ti programi jesu unutar vas, ali oni tu više ne pripadaju. I to je najzdraviji način i to je najpravilniji način kada vaša svest svesno, znači programi se lako apliciraju u tom i iz tog nesvesnog dela. Kada se vi onda probudite na to i kada krenete da se oslobađate tih programa, to je ključ svega. Za to je potrebno, opet kažemo, svest, jako puno stavljamo akcenat na to svest, da se vi probudite i da kažete, dobro, možda me neko učio ceo život ovo nije proradilo za mene, ovo nije dobro, znači da vi osvestite u jednom trenutku, ako imate taj loš program, 99,9% nas ga ima, da vi jednostavno kažete u redu, ovo je ovako postavljeno, u jednom trenutku bilo, ja sam to prihvatila, jednostavno to više za mene ne služi i ja želim da idem na osnovu, na suštinu i na srž onoga šta je bilo pre toga ili obrnuto da radim novi program na to. I zašto je to bitno? Zato što većina ljudi nikada ne postavi pitanje da li je nešto dobro i da li je nešto loše, nego jednostavno žive po nekom defaultu, ono što kažu najveći program, radno vreme, recimo od 9 do 5 i vreme, pričali smo dosta o vremenu, da vreme ne postoji, vreme je isto taj jedan program u kojem smo mi zatvoreni i mi imamo rok trajanja, rekli smo, znači dođemo ovde i odlazimo, ali vreme kao takvo ne postoji. Znači sve što nas zatvara u neke koncepte i što nas ograničava da duhovno rastemo, jednostavno nije naša priroda, a mi to uporno živimo. I kada se probudimo na tu svest, videli smo 2019. i 2020. Kako taj program radi na jedno jedino moguće dugme za ceo svet, za celo čovečanstvo. Videli smo kako na jedan običan poziv se ceo svet literalno zatvara i prestaje. To sve ide iz tih programa. Zato što, kažem, treba se konektovati unutar sa izvorom, sa Bogom, nazovite to kako hoćete, i samo pratiti taj program. Jer mi već jesmo došli tim jednim programom, prirodnim, da odradimo neke stvari. Ali kada dođemo ovde, ako krenemo da prihvatamo i te druge programe, onda jednostavno, mislim, i današnje vreme je savršen pokazatelj, ekstremno dobar pokazatelj da smo se mi kao čovečanstvo izgubili. Eto, bukvalno smo se izgubili. Mi smo trenutno zalutali. Znači, zamislite kad negde krenete i kad se totalno izgubite, kad literalno ne znate više gde se nalazite. Ja mislim da kao čovečanstvo u ovom trenutku od tih silnih programa, od tih silnih treba ovo i ovo je u redu i ovo nije u redu i ovi mobilni telefoni i sve ove mreže i svaki dan se postavlja neki novi program da, ne znam više, mislim, abnormalno brzo ide vreme, to smo rekli, i abnormalno brzo samo niču ti neki novi programi.
i ljudi ih prihvataju, uopšte ne razmišljajući, jednostavno ih prihvataju. Pa svi rade, pa ja radim, zato što nisu jednim delom svesni da kažu sebi, čekaj, šta će meni sad ovo, zar ja ne mogu da idem sa svojim prijateljem da prošetam negdje i da odem na kafu, nego moram da sedim za ovim internetom i ne znam šta sve na tim silnim mrežama i tako dalje. Tako da zašto su bitni ti programi za današnje vreme? Zato što ako mi nastavimo da idemo ovako, korak po korak, čujemo teorije, to sam već rekla, da će da nas zamene roboti. Da bi nas zamenili roboti, mi prvo sami moramo da pristanemo da izgubimo funkciju čoveka. I znači ako nastavimo ovako, da idemo putem da gubimo funkciju čoveka i da se svodimo na totalnu jednu praznu školjku, znači kada odete na okean pa kad vidite onu praznu školjku koja je u stvari lepa, s jedne strane dekorativna, ali sa druge strane u njoj je bio život, u njoj je bio neki puž ili ne znam šta, jednostavno prazna školjka, postaćemo te prazne školjke. I kažem onda opet, kad izađemo iz energetskog balansa, to će biti očigledno i jednostavno neće moći da se nastavi dalje. Morat će da dođe do totalnog tog, ako prihvatamo mi suviše, znači ako mi ne osvestimo programe sada, da svako od nas osvesti šta mu je dobar program, šta je loš, šta zaista treba raditi, da se to biće u njemu zaista probudi. I ako mi nastavimo ovako da idemo kao kroz neku maglu, onda će se desiti da ta viša sila, čije biće to pripada tamo, negde recimo, neće više moći da podrži taj sistem šta mi ovde radimo iz našeg neznanja i onda će doći do totalnog reseta. To sam malo objasnila u videu Uran biku. Znači, mi nismo ovde došli da budemo roboti. To je nemoguće. To je jednostavno, ne znam kako da vam objasnim, to kao nešto najnemogućije što postoji u stvari. Jednostavno nismo došli ovde da postanemo da budemo roboti. Došli smo ovde da usavršimo to čovečanstvo i da usavršimo odnos jedni prema drugima, između ostalog. Tek kada spoznamo sebe, kada radimo na sebi, kada neke stvari odradimo. Znači, postoje ti programi isto iz detinjstva, kad nam je neko rekao smeš da radiš to, ne smeš da radiš to, uradi ovo ovako, pa sad ako su oni imali strahove, to su isto programi naravno, pa su te strahove, odnosno programe preneli na nas, a mi smo bili laka površina da to sve primimo, to bi bili svi ti loši programi. I naš domaći zadatak je da se toga otarasimo, jer kažem opet, ako se mi ne otarasimo, bit će zaista veliki reset tog Matrixa, jer tako nakupljeno, ako se setite ono drvo i ona jelka, gde je svako nešto kačio da je to sad u redu, pa je to sad u redu, a ništa od toga nije u redu jer mi uopšte nismo se duhovno razvijeli, a tehnologija se mnogo brzo razvija, znači mi izgubit ćemo u korak sa tom tehnologijom. I onda, pošto to ne može da se dozvoli, onda će doći do ogromnog prevrata, gde kažem, ako se ne probudite na vreme, opet ništa strašno, nastavljate negde, nekako drugde, neko tamo, neko vamo, ali jednostavno će se ovde ovo razložit će se, jednostavno zato što dolazi prethodni video, mislim da ću da idem po redu, je bio kraj vremena. Mi jesmo na kraju jednog doba i na kraju jednog vremena. Sad kažem, taj prelaz može da bude sretan, može da bude nešto lepo, može da bude pun radosti, da svesno uđemo u neko novo doba i obrnuto može da bude jako turbulentan, da mi uopšte nismo svesni. Novo doba sigurno nije doba da mi budemo roboti. To provereno nije, to znam 100%, verujte mi na to, to znam iz pouzdanih izvora. Tako da eto, preslišajte se koji su vaši programi, neki ste vi sami pokupili, neki su vam dati, neki su ovako, neki su onako, ali kažem opet pokušajte negde da vidite te programe, jer nekada vi živite totalno, ovo je vaš dan, ovo je vaš život koji je jako kratak, lep i brz, ali uopšte ne kapirate da vi ne živite svoj život. To su isto programi, znači vi uporno živite
I onda su jednom danu ljudi koji su prošli to probudi i kažete, pa ovo nije moj život u stvari. Ja sam postao doktor zato što je moj otac želeo da ja budem doktor, a ne zato što to mene zanima. To su sve opet programi, kažem, mnogo slojevito, ima mnogo toga. I onda ste vi automatski tu negde u procesu oboleli zato što vi radite, nema veze što je to super profesija, nema veze što je to dobro plaćeno, ali ste vi u procesu oboleli zato što u suštini vi ne radite ono što želite ili ono što volite ili ono zašto ste predodređeni, nego zato što vam je neko nametnuo, a vi ste prihvatili taj program u tom trenutku. Opet kažem, Matrix je ovde najviše na ove socijalne norme gde se uporno nameće da nešto jeste u redu, a ono uopšte nije u redu. Tako da ako se vama nameće norma da vi više ne treba da postojite, nego samo da figurira neki broj, da se vi pretvorite u jedan broj ili u nekog robota, i ako vi prihvatite to, kažem, vi ste morali evolucijom da dođete na to, da izgubite prvo i saosećajnost sa drugim ljudskim bićem, da jednostavno pristajete na sve. Znači, vas ne može nikada, to smo 100 puta rekli, to treba da se zapamti, Bog, kreator, kad je kreirao zemlju, nikada nije dao moć palom anđelu. Pali anđel, zapamtite jednu stvar, nema moć. Njemu nije data moć ovde. Njemu je dato da bude lukav, ali ne i moć. E sad, ako vi dozvolite da to lukavo vama izigrava moć, vama tu niko ništa ne može da pomogne. Znači, ako vi dopustite da neko ko je lukaviji u tom trenutku, očigledno ako može da vas nadlukavi, uspe nešto, onda je to opet vaša odgovornost. Onda vi dovoljno niste u duhu, niste dovoljno u Bogu, niste dovoljno u kreaciji, niste dovoljno slobodni i prepuni ste ovih loših programa. To je znači ono equal, ono znak jednakosti, da ne može da bude drugačije. Znači, od toga. Ako vi potpadnete pod nečiju lukavost, vi niste onda svoji. Jer u obrnutom procesu, ako imate veru u Boga, nikada ne možete da potpadnete pod nečiju lukavu promisao. Kažem, ne znam, zaista, baš gledam, u stvari, zašto sam ovo krenula da pričam ceo ovaj video, zato što sam danas bila u banci i sad ako vi ne znate jedan broj koji ja nisam znala, odnosno neku lozinku i reset i sve, znači sve više ide narrowing ka digitalizaciji. Ja nemam ništa protiv digitalizacije, super, ono, ako će to meni negde da pomogne neka digitalizacija, kao da se smanji upotreba papira. Pa dobro, razumem, podržavam. Ali ta digitalizacija, koliko se meni čini, vodi ka totalnoj kontroli u stvari. Tako meni izgleda. Znači, ako ti u trenutku nemaš taj broj, ko što ja nisam mogla se setim, onaj PIN number ili nešto, ti više ne možeš da podigneš pare iz svoje banke. Mislim, ono, tako neke strašne stvari. I onda ja kažem, pa ovo su sve programi, ovo je sve Matrix. Znači, sve to postaje normalno i sve to postaje okej. Dokle ćete vi ići da vam nešto, ako se ne probudite, što nije normalno, bude protureno kao normalno, između ostalog. Znači, kažem opet, kad izađemo iz balansa, to će biti očigledno. To će biti očigledno energetski, zato što mi činimo sa plus minus energijom svetlo, dan i noć. Te dve energije čine plus minus balans još uvek. Obe nisu dobre da prevladaju, obe treba da se sjedine. Ako jedna krene da prevlada, tama recimo nije dobro i obrnuto svetlo mnogo prži, nije ni to dobro. Znači treba da bude uvek neki balans. I mi trenutno jesmo u balansu, znači držimo se onako kao u onom crtanom filmu, onaj kad se drži na ivici one neke provalije, mi se trenutno kao čovečanstvo, kako ja to doživljavam i vidim, držimo tim malim prstom nad tom provalijom. I smatram da nije nikad kasno da se probudimo i kažem, nema potrebe da se čeka zadnji minut pa to da bude neki scenario francuski koji se uvek buni za nešto onako agresivan način. Zašto ne bi to moglo samo jednim buđenjem i nepristajanjem na stvari iz ovih programa, kažem, koji su nametnuti. A zašto sam opet, kažem, skrenula da snimam? Zato što
Vidim da se iz dana u dan ubrzavaju programi koji se apliciraju na nas i pojačavaju se. Znači, oni sad dobijaju intenzitet u stvari i dobijaju na jačini. A opet je na vama, ako ste, kažem, se otarasili starih i prethodnih i obrnuto, da li ćete prihvatati ove nove, ukoliko nisu u skladu sa vašim duhovnim načelima na prvom mestu, načelo vašeg bića između ostalog. Kanal Spoznaja 369. Zapratite, stavite like, podelite sa vašim prijateljima, dođite da se družimo, uvek ima nekog interesantnog materijala, smatram, radim na tome. Biće radionica za odvikavanje od pušenja, kraj oktobra, početak novembra. Ko želi, možete da se prijavite, biće posebno naglašeno, ne znam da li sam to snimila. Nisam ja radionica, nisam, ili ja sam, ili nebitno, vidjet ćemo. Toliko od mene, hvala svima što pratite i vidimo se u sljedećem snimku.